Na sastanku predsednika Republičkog odbora sindikata zaposlenih u stambeno-komunalnoj delatnosti sa predstavnicima ovog sindikata u lokalnim samoupravama u okrugu, govorilo se o položaju zaposlenih u ovom sektoru. Ono što mene brine posebno da se materijalni i socijalni položaj opšte zaposlenih u komunalnom sektoru Srbije urušava, a posebno u ovom regionu. U dva preduzeća, u komunalnom preduzeću i u grejanju, imamo skoro 50% radnika koji primaju manju zaradu od minimalne. I dodaje se razlika. To je prosto nedopustivo. Grujić podseća na dogovor sindikata sa vladom oko isplate takozvane solidarne pomoći svim zaposlenima u ovim preduzećima. Ono što ima za pohvalu jeste da je lokalna vlast sa sindikatima našla zajednički jezik i da je sprovela dogovor koji je sindikat Srbije postigao sa vladom, a to je da se taj materijalni položaj poboljša kroz isplatu solidarne pomoći. To suštinski nije solidarna pomoć, već je to kompenzacija za povećavanje zarada. Tražio se zakonski način i regulativa kako da se to uradi, a to je moglo jedino preko korekcije i promene u posebnom kolektivnom ugovoru. Ističe da je prosečna starost radnika u ovom sektoru preko 44 godine i da nedostaje mladi kadar, na šta utiče i aktuelna zabrana zapošljavanja. Grujić je najavio i protest članova sindikata zbog usvojene dopune zakona o komunalnoj delatnosti kojom se daje mogućnost da u sistem vodosnabdevanja tramvajskog i šinskog prevoza uđe privatni kapital, protiv čega se kaže bilo kada se izrađivao ovaj zakon zbog loših iskustava zemalja iz okruženja. Dodaje da je protest planiran za 27. februar ispred vlade Srbije.